Evo, sad ti imaš jaknu koja je u stvari koleđ jakna sa američkih univerziteta i koja je isključivo vezana za zapadnu kulturu. A šta je zapad? Zapad je civilizacija. Zašto Crna Gora želi evropske, zapadne i slične vrijednosti? Upravo ih želi iz tog razloga da bi se to na neki način primilo i kod nas. Jer dosta smo mi bili istok, necivilizovani, ovakvi, onakvi i tako dalje i tako dalje. Šta da ti ja pričam? Svašta.